Nikad nisam bila ovako ponižena. Milijana besna na ljubavnika. Tek joj nije bilo lako kad je videla Milojka sa njom. Milijana Božić bila je u tajnoj sobi sa Nemanjom Stamatovićem Žabcem, a nakon što joj se on pravdao, uleteli su i Milojko Božić i Aleksandra Jakšić. Njih dvoje su se sve vreme smeškali i dobacivali Milijani i Žabcu. Milojko je moj partner u svakom smislu, a oni neka se izjasne sada, govorila je Aleksandra, pa se Žabac nadovezao. Ja ću da odem korak iznad svih vas. Malo sam preterao, Milijana je povređena, a i pogođena. Božićeva zakonita žena bila je veoma neraspoložena i ponavljala isto. Ja sam toliko ponižena, to u životu nisam bila. Nikad to nikome ne bih dopustila. Osjećam se katastrofa. Preterala sam ja u nekim stvarima, pričala je Milijana.